Honnêtement, dire. Opušta se. Porodicu Milojević upoznali ste još u decembru. Uz njih ste bili sve vreme. Zahvaljujući vama, Anđela, koja ima preko 200 medalja i diploma iz karatea, na trening je više ne ide autostopom. Lazar, koji je imao problem sa mikrom, otišao je na obe operacije. I ova porodica više nije gladna. Ali to nije sve. Ova porodica će uskoro imati svoj novi dom, u kom će imati kupatilo, kupatilo, sobe. Ono o čemu su sanjali. Koju hoćeš porodicu da bude sada? Crvena i plava. Crvena i plava? Upravo, znači, juče se u šleperu i našla crvena i plava boja, tako da soba će da bude u Veći prostor da stavimo dva kreveta ili krevetna spada.